να ρίξω χαλινού οπούτσι. Ντόκι κόρε το στούδια με, σφόι πρίτσου τη μοιρέτσι. Όλε σε δόμπρο τέσσαμο, όδε δίνω φεύαμο, όδε λέπω ήγραμο, σούπερ βίβο τσίβιμο. Σου χαλινού οπούτσι, το τζιγόρε το στούδια με, σφόιου πρίτσου τη μοιρέτσι. Όδε σε δόβρο τέσσαμο, όδε δίνω φεύαμο, όδε με το ήγραμο, σούπερ τζίβο τζίβιμο. Hvala svima, dobrodošli na 22. sprat Beograđanke, gde vas danas očekuju nove zvezdice na našem zvezdanom dečijem nebu. Kao i svake subote, imate priliku da upoznate te zvezde, a imate priliku i da upoznate nekog od naših pesnika dežurnih i imate priliku da vidite šta se Pertini nudi. E, pa onda ćemo za početak da vas upoznamo sa našim zvezdicama. A to su Sofija i Sara. Gospice Sofija i gospice Sara, dođite, dobrodošli, kako ste? Jeste dobro? Dobro. Jeste doručkovale? Da. Jeste sredile? Da. Ko vas tako lepo sredio? Mene mama sredio. I mene. Stvarno? Da. I mene mama sredio. Znači, nas su mame sredile. Mi smo sad spremni da napravimo nešto, jel važi? Da. Dobro. Je mogu ja malo da pokažem što ima od Pertini, a? Da. Izvolite, vi budite tu slobodno, a ja idem da vam pokažem i to šta sve ima i šta sve Pertini kaže. Pod jedan, Pertini kaže da u ovom trenutku naša deca mogu da se igraju sa igračkama sa kojima se igraju deca iz 30 zemalja sveta. Šta to znači? To smo već rešili, to smo već videli. To znači da sve igračke su ekološki podobne za igranje, da su hemijski, fizički i edukativno u standardu. Ha, ha! A to znači da su bezbedne. E pa sad ovako. Ja ću na kraju da poklonim nešto našim devojčicama, našim zvezdicama. Ovo mi se sviđa. E, ovo mi se sviđa. Ovo nismo prikazali. Ovo stoji u ćošku i to zaista nezasluženo stoji u ćošku. Logične igrice za frkancije i to sve možete vi da se igrate dok ste na plaži. Pod uslovom da ima ko da vam nosi ovu stoličicu i sve ovo. Dakle, fenomena, fantastična igračkica, obratite pažnju, vrtići, evo vam, to vam Pertini nudi. E sad, idemo dalje. Tabla, već čuvena tabla. Tabla koja je postala legenda, takozvana legendarna tabla, na kojoj trenutno hiljade njih u vrtićima slika piše i briše. E, to je ta čuvena Pertini tabla. Nema ni jedan oštar ćoškić. Ja mogu slobodno da pišem i da crtam nosem, mogu da skočim, mogu da radim šta hoću, sa ovom tablom ona nema ništa. E sad, treba kuvati. Jeste. Ja se baš nešto ne razumem mnogo. Trebao mi je mesec dana da provalim da li je ovo veš mašina ili mašina za pranje suda. Saro,
Sofija, molim vas, šta je ovo? Je ovo veš mašina ili mašina za pranje sudova? Šta je to? Šta vi mislite? Mašina za pranje sudova. Stvarno? Samo mikrofon ovde, tako. E. Mašina za pranje sudova, jel? Šta to znači? Ja sam sad skuo ručak i ja sad mogu ovde... A šta je ovo? Rerna! Pa vidi stvarno. Pa vidi stvarno. A šta je onda ovo? O, pa ovo sad stvarno ispade neka kuhinjica. Odlično, bravo, fantastična igračkica. Divna, šta je ovo? Banane i jaja. E, može, to ćemo da jedemo posle, da zasolimo, super. A ovde se peru sudovi ručno. Nije mala stvar. Idemo dalje. Plaža, plaža, a na plaži puž, a na pužu sedi dete i ljuljuška se. E, to je taj čuveni puž, jes. Ja mislim da ga ima svako dete u Srbiji. Idemo dalje. Hokej. A, to je to. To ste pitali, to ste tražili. Air hokej, neverovatna stvar. Nisam stavio semafore, zašto? Zato što nećemo danas da igramo air hokej. Inače, ovde se igra air hokej i to sve 20 sati dnevno. Fenomenalna stvar. I normalno još mnogo toga. A najvažnije, ono što će naši gosti danas dobiti, jeste čuvena, fantastična igračkica koja se zove, odoh ja po nju, koja se zove Playmobil. Playmobil, to je to. Playmobil je trenutno najpopularnija igračkica u Evropi, ako niste znali. Dolazi nam direktno iz Nemačke, Pertini uspeo da obezbedi i da naša deca imaju Playmobil. Ove figurice su trenutno najpopularnije u celoj Evropi. Ja sam stvarno mnogo toga rekao, ostaje mi samo da kažem, približava se školska godina, vrtići, škole, pravac u prodavnice Pertini, naručite i smislite šta ćete sa svim ovim edukativnim materijalima i igračkama. Odlično, bravo. A sada se posvetim mojim gostima. Dođite ovamo Saro, dođite ovamo Sofija. Samo da vas upoznamo. Dakle, gospodice Sofija. Da. Koji ste vi razredi, koja ste škola? Ja idem u školu Jovan Serija Popović. I drugo četiri, a sada idem u treći razred. Vi ste prešli iz drugog u treći razred? Da. Kako ste uspeli? Kako se to prelazi? Završila sam drugi, pa sam onda sad da krećem u treći. Pa što ja nisam završio prvi još uvek, ha? Ne znam. Ne, neće da puste. Oni su mi rekli, nisi dozreo. Šta to znači? Šta to znači? Pa, da nisam... Ja valjda lubenica da dozrivam. Ne znam. Možda niste dovoljno učili koliko treba. Stvarno? A ti si kao učio, ja? Ne znam. Šta kaže učiteljice? Pa ja imam petice. Wow! A sad čujemo Saru. Gospodice Saro, u koji razred vi idete i koja škola? Ja isto sad krećem u treće četiri. Ne, ne. Sofija ide u treće četiri. U koji vi idete? Pa ja idem sa njom u razred. A, to! I u osnovnu školu Jovan Sterija Popović. I vas dve se družite od prvog razreda? Da. I niste se posuđali? Ne. Kako ste to uspeli, a? Kako to može neko da se druži 3 godine? Pazi, a kako si ti uspela iz drugog u trećeg da preskočiš? Ajde, brzo kaži. Pa učila sam i onda sam dobila petice i mogla sam da prođem u treći razred. I to moraš to da radiš da bi prešao u treći razred? Da. Pa što mi nisu rekli? Ja ništa nisam učio. Ja sam samo išao i sedeo, i sedeo, i sedeo. I oni kažu, jel ti čitaš pesmice? Rekao, ne čitam pesmice. Zašto bi ja čitao pesmice? A mora, jel vi čitate pesmice? Da. Stvarno? Da. I, hoćete da vas upoznam sa jednim poznatim pesnikom? Može. Verovatno i njega čitate u čitankama ili u onim velikim literaturama, a? Može. Može, ja? Ajmo jedan džinglić, pa nam dolazi u goste pesnik Pero Soler. Hey!
Evo ga, Saro, Sofi, izvolite, upoznajte se. To je naš čuveni pesnik Pero Solar. Ja sam Pero. Pero, izvolite. Jesi čuo, molim te, malo pre, one su iz drugog prešle čak u treći raz. Koji si ti raz? Ja ću biti prvi razred sad od septembra. Ja sam već prvi 100 godina. Da. Ponavljak. Pa šta da radimo mi da pređemo iz prvog u drugo? Oni meni kažu da moraju da se čitaju knjige, da mora da se uči, da dobiješ petice. No i drugi način. Kako? Mogu da se pišu knjige. A to ti radiš, ja? Da. Ti pišeš knjige? Da. Jer vas gde pišete knjige? Ne. Da, ja sad nešto pesmu sam počela da pišem. Počela si da Bravo. Pišeš pesme? Da. Je. Pa s kim se onda ovde družim? Ja se samo igram, ja se ovde samo zafrkavam, ništa ne radim. Pero, molim te, kako se to piše pesma? Kako ja sad da sednem pa da pišem pesmu? Kako se to piše pesma? Pa evo, ako veruješ, ja to ne umem da objasnim. Stvarno? Ne. To je jednostavno nešto kvrcne. Mhm. I potakne te i počneš da tražiš neke reči i onda te reči slažeš u nekakve stihove, stihove u strofe, strofe u pesmu. Čekaj, i meni kvrcne. Pero, ali meni kad kvrcne ja odem pa se najedem. Au. Ne pišem pesme. Mislim, vidi se, jel? Da, pa je dobro. Znaš šta mi se desilo? Jutros, evo, kvrcnuo mi, Petre, znate šta sam ja pojao jutros? Cveklu, beli luk. To je zdrava hrana. Pa sam pojao onda tri tikvice. To je zdrava hrana. Jer vi jedete tikvice. Meni kad vrtne, tako je. Da. Čekaj, je to zdravo? Mnogo zdravo. Wow. Povrće u ovo vreme, kad se ove... Ajde da se dogovorimo da avgust zovemo Lucifer. Što? Kako prži. Nisam ni video, iskreno ti kažem, mene baš briga, neka prži, ja odem u hlad. I tamo me nađe. Stvarno? Da. A vas dve što radite kad prži, kad je mnogo vruće? Hm? Nekad se družimo kući, a nekad izađemo malo napolje da se poigramo pa se vratimo. Kad izađete? Ujutru ili uveče? Pa predveče, zato što... Je hladnije. Da, malo. Pametno. Da, može i ujutru rano. Da. Do 10 sati, pola 10:10 i onda posle 5-6. Pa znači to je ta tajna. Kad je to, kad prži sunce, kad je mnogo toplo, ne treba izlaziti napolje, nego samo ujutru i uveče kad je malo hladnije. Tako? Tako je. I onda šta? Piti vodu. Ja pijete vodu? Da. Drago mi je. I ja pijem vodu. Da, to je bolje od bilo kojeg soka. Dozvolite se poznamo, ja sam vodopijač. Jeste vi vodopijačica? Da. Drago mi je. Bravo. Petre, Fero, dragi moji, kaži ti meni... Šta je to? Opa! Ovo je jedna knjižica, knjiga namenjena i mladima i starima, pa ćemo samo govoriti za dečicu pesme odatle. Evo, ona se zove Ruža u grudima i Senke Sutona, da. A ja sam knjigu stavio na grudi, prema tome knjiga na grudima. Knjiga to na je grudima. Ta, jel? Jeste. Opa! Znači, mogu da čitaju i mame i tate, a mogu i da... Jeste. A ja sad da kažem nekoliko pesama. Ne, kaži mi jednu pa ćeš posle druge, može? Može. Ajde jednu da vidim. Da vidim da li si naučio da ćeš da dobiješ petice. Da pređem u drugi razred. Da pređeš u drugi razred. Evo, dve učiteljice, ćete da budete učiteljice? Može. Da vidimo ja, koji otim. Ja vas molim da nekako pređem, evo. Nema moja, ne, nema preko veze ništa. Izvolite, Pero, odrecitujte vašu pesmu da mi vidimo šta ste vi naučili. E, ja ću onda da kažem pesmu baš tu, Ruža u grudima. Ajde. Znači, pesma Ruža u grudima. Ima jedna pesma koju ću vam reći. Pesma je o srcu, ljubavi i sreći. Još dok niste svesni svoga postojanja, srce vaše malo o ljubavi sanja. Kuca neprestano, taka, tika, taka, bruji pesma lepa od jutra do mraka. Kao i muzika od najlepših nota, iz srca izviru radosti života. Srce je nesrećno tamo gde je svađa, jer pesma se samo iz ljubavi rađa. Kad se zaljubite, tad je lepo svima, a najlepše srcu u vašim grudima. Kad je tako lepo, svi moraju znati, samo kad volite srce okrilati. Šta je ceo svemir i naša planeta za dubinu duše i srce deteta? Sad ste čuli pesmu koju pevam svima, to je pesma Ruže u vašim grudima.
Bravo! Koju ocenu je dobio Per? Peticu. Peticu? Mogu u drugi razred. O, može. Evo, za poklon dobijaš Playmobil, može? Može. Za drugi razred. Bravo, Per. Bravo. Au! A će Pavle da se raduje i Una. Stvarno? Da. O, čekaj, Una nema. Nema. Nema Una, čekaj da imamo. Dobro, njoćemo da damo. Ali, Pero, kaži ti meni ovako. Ti sad ideš u drugi razred, blago tebi, naučio se. Jer može deca preko leta, mogu deca da uče da čitaju knjige? Hm? Mogu. Mogu, jel? Mogu. I to kad se vrate ujutru iz šetnje, pa onda u sobu fino doručkuju, piju vodu, jel tako, umivaju se, piju vodu, jedu voće, a mogu i da čitaju knjige i onda se pripreme za sledeći razred. Opa, pa onda izvolite, čitajte preko leta, a jel mogu da pevaju? Mogu i da pevaju i to je poželjno. Daj da vidiš kako pevaju deca. Ajmo, naš prvi spot hit za danas, a ima ih tri hita, da vidimo na prvom mestu prvi hit. Spot. Između Dunava i Zvezdare, volim je.
videli ste, to je taj spot, prvi spot na prvom mestu, dakle mi polazimo odmah od prvog mesta, ne od treći, drugi, nego odmah od prvog mesta. Veliki hit, spot koji ste najviše volili da slušate do sada, a to je Devojka iz snova, napravi roditelji i učenici osnovne škole, Jovan Cvić sa Karaburmi i to ihaha i odavno, oni su sad verovatno veliki. Vidjet ćemo kasnije, na drugom mestu je čuvena Viktorija Gamboš, a samo da pitam, gospodice Saro, kako vam se sviđa ovo? Baš je lepo. Gospodice Sofija, šta vi radite u razredu? Osim kad, mislim, ja se družite, šta radite? Da, družimo se, igramo se, učimo malo i tako. Bolite se, ja? Da. Dobro. A sad mi ovako kažete, gospodice Saro, šta ćete vi biti u životu kad porastete? Pa ja bih htjela kad porastem da budem učiteljica. Stvarno? Da. Šta, zar vam nije dosta učiteljice? Pa nije, ja volim da budem od prvog do četvrtog. Wow, to je plemenito. Gospodice Sofija, šta ćete vi da budete kad porastete? Pa ja sam isto planirala isto da budem kao... Koleginica? Da, koleginica. Je, pa vas da sve zajedno radite. A šta trenutno radite, ja se čuo da igrate, a? Da, igramo ples. Je, kao ko vas uči, same? Pa igramo sa nastavnikom, sa trenerom. Stvarno? Da. Blago vama. Je vam dobar trener? Jeste. Kasnije ćemo, obećavate da ćete nešto i da otplešite. Hoćemo. Odlično, bravo. E sad prelazimo na drugo mesto. Već smo rekli, drugo mesto je osvojila Viktorija Gamboš sa pesmom Ivan. Dakle, to ste tražili najviše. Dakle, Viktorija Gamboš, Hor Čupera, Kikinda, dolazi nam iz Kikinde. Obratite pažnju, u spotu se pojavljuje i čuveni golman Rajković kad je bio mlad. Ajde da vidimo. I evo videli ste, to je drugo mesto, Viktorija Gamboš i čuvena pesma Ivan, to ste tražili, na trećem mestu otkrićemo vam tek na kraju, mada vi to već znate, znate šta ste isto tako tražili. Gospodice, ajmo Sofija, da vidim, šta ćete vi nama sada da igrate? Igraćemo jednu koreografiju.
drago mi je. A koju? Pa, ta koreografija se zove Don't Stop the Music. O, to mi se sviđa, gospođice Saro. Ko peva to Don't Stop the Music? Ariana. Stvarno? Da. I šta se mi to pustimo i... Javi nam se ona i kažeš, jeli, što ste pustili moju pesmu da mi igraju tamo Sara i ovaj Sofija, a? Ma ne, to je pesma, onda ćemo mi usto da igramo, pošto tu pesmu nekako najviše i volimo i najviše i učimo. E, čekaj, a ko vam je radio koreografiju? Naš trener. Ozbiljno? Da. Kažete mi, gospodice, onda Saro, odnosno Sofija, izvinjavam se, kažete mi, molim vas... Koliko vi dnevno sati trenirate? Pa... Da biste postigli tako veliki uspeh u koreografijama. Pa ovako, neki koji su od pre, oni od 7 do 9 Dobro. Sati, a oni koji su sada počeli i koji još ne znaju toliko koreografije, oni idu od 7 do 8. Stvarno? Da. To su oni početnici. Pa ne baš početnici, ali oni koji tako možda neće ići na takmičenje. A čega, vas dve ćete kao ići na takmičenje? Pa to tek od septembra bira, ja idem na ta dupli trening, Sofija još uvijek ide na jedan, ali ona će sigurno prijeći, da. Stvarno? Da. Čestitam. Čestitam. Javite kad pređete, molim vas, to je veliki događaj, da, da, da. A kad ste mi šta sa, vi ćete se takmičite i šta ćete onda? Da igrate i da igrate i tako, a? Da. Opa, bat. Mi ćemo kasnije da vas vidimo, jel važi? Da. A sad ćemo da zovemo našeg pesnika Peru Solara da vidimo šta je on to nama sad pripremio. Pero, dođi ovamo. Dakle, pesniče Pero, kažete meni ovako. Ja još nisam načisto kako se pišu pesme. One pišu pesme, ti pišeš pesme, jedini ja ne pišem pesme. Kako ti to uklopiš, te reči? Kako to ide? Pa eto, nema tu objašnjenja. To ili se uradi ili se ne uradi. Te reči dođu ili ne dođu. Ne mogu ni ja stalno napisati pesmu. Aha! Znači, tu je tajna. Nešto se desi. Da, da, da. Nešto kvrcne. Dobro. I... Nešto da ideš da jedeš, ti usedneš i napišeš pesmu. Jest, jest. Je to tako, Saro, Sofija? Da. Jesam li se ja upoznao sa njima? Jes, ja mislim, a? Jesi se upoznali? Jes. E, dobro, dobro. Ajde sad, ko piše pesmu? Ja. Ajde, kaži, molim te, kako ti pišeš pesmu. Daj, mikro, baš da im kako on. Je li tebi kvrcne? Pa da, tako, nekad sedim i razmišljam i onda mi tako dođu neke reči i onda napišem neku pesmu. E, daj mi sad na mikrofon, kako bi ja mogao napisati pesmu o, recimo, Sofiji i Sari? Šta misliš, a? Pa evo, recimo, Sofija i Sara došli u moj studio i počeli su da plešu i igraju. Od sreće sam... Poludio. Bravo, eto! A šta ti kaže? Ja sam pesnik, možda si ja stvarno pesnik, a? Pa jest, jest. Meni strašno prija kad igra Sara i Sofija. Bravo. Je možeš tako? Bravo, eto. To je to. Sad sam ja postao pesnik. Naravno, sad smo svi. Aj ti jednu tvoju pesmu da vidimo, pa ću ja jednu, pa da vidimo ko je ovde bolji, a? U moju baštu je jednom došao jedan gost. Koji? Koga ja nisam zvao, Jež. Jež. I kad sam vidio Ježurka, ja sam bio mnogo srećan i onda sam napisao pesmu. Da. Jel imate vi kućne ljubimce? Ja ne. Zamislite. Kad 10 sati dnevno igraju tamo malice. Zamislite, ja, moj kućni ljubimac je jež. Stvarno? Da. Oooo. I ja sam o tom ježu koji je dobauljo u moju baštu napisao pesmu. Moj je ljubimac sivi, mali, veseli jež u mojoj bašti živi jer voli vazduh svež. Svio je sebi logu od suve trave i lišća, tu živi od malih nogu nestrašni ježurko Mića. Oženio se prošle godine, doveo ježicu Micu. Ona mu rodila trojance, dacu, glišu i kicu. Nežno ih oni vole, spremaju ručak i logu čiste. Kad dođu gladni iz škole, sve će u slaz da sliste. Rođendan kada im slave, na bodljama zapali sveću, svak kaputić je obuku plave, sva kuća sija od sreće. Do kasno pesma se čuje, pevaju prijatelji znanci, celom baštom odjekuje kada slave trojanci.
Ja ih mazim svakoga dana. Moj drugar, vrlo retko, i to mu je velika mana, on ih mazi četkom. Ljubav ponekad boli, to bi svi morali znati, ali kad čovek iskreno voli, i ježa može milovati. Bravo! Lepa ti je pesma ježa. Ja sam smislio pesmu ježa. Ajde. Po mome telu uboda čitava mreža, jer sam seo na ježa. Bravo! Morskog! Ma ne, na ovo bi... Obično. Morske. E, Sara, jeste vidi kako lepo piše Pera, a? Jel imaš ti neku pesmicu? Pa sad ne znam tako. A, to ti zapisuješ, jel? To ćemo zajedno. Dobro, važi. E sad, hoćemo mi da vidimo kako vas da igrate, a? Može. Može. Pero, da se mi sklonimo, jer njih dve kad počnu da igraju, kako ste rekli, ko peva? Rijana. Rijana, jel? Da. Pesma se zove? Don't Stop the Music. Stvarno? Da. Izvolite, mi možemo da vas odmah vidimo, a ja se sklanjam. Ja, šta ću ja ovde? Izvolite. Bravo, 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 kako ste lepo igrali, a? Je, kako bi ja to mogo da naučim, a? Je li to mnogo teško? Tako, ne, samo morate da zapamtite korake. Stvarno? I da ih ponavljate. Ajde, nauči me da vidim, ajde, da vidim. Šta da im, koji korak? Ovaj. Treba po četvorkama da se uči. Stvarno? Da. Znači, jedan, dva, tri, četiri. Ših! Ko to ne zna? I tako se ponavlja više puta i onda evo, još četvorka. Pa tako, znači, ko vam potinje, ko je potinje? Desno. Desno, ajmo sotra, ajmo. Bravo, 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 bravo. Ja sam sada igrač, ja plešem, ja uživam. Još kako da uradim da pređem u drugi razred? Već 20 godina sam u prvom razredu. Ne. Ne, me to neko mrzi možda, a? Ne. Ne učim, priznajem, ja ništa ne učim. Ej, treba čitati knjige i preko leta, a? Da. Jesi vi zdravo hranite? Da. Šta je najzdravije što jedete, a? Voće. Stvarno? Da. Koje voće? Pa, na primjer, jabuku, na primjer, bananu, wow. Mesku. Wow. I bravo. Ja tako još malo. Ja od svog voća najviše volim pljeskavicu. To nije voće, jel? Nije. Sad ću ja da čitam knjige, da se igram, da učim i da jedem voće, a povrće? I povrće. I povrće. Dobro. Sad ja znam šta treba. Idemo, treće mesto danas, spotovi.
treće mesto, ali smo ga i najviše puštali zato što ima humanu poruku, Hor Čuperak, koja iz discipline kičme, pesma se zove Neukusu treba reći ne. Ajde da vidimo. Tako je, neukus treba reći ne, čuli ste zvono, zvono koje zvoni na uzbunu. Neukusu treba reći ne. Divna pesmica Hora Čuperak i koje iz discipline kičme. E sad, vali vas dve. Vas dve sad kad krenete u treći raz. Šta će biti s vama, draga deca? Pa učit ćemo i mislimo da ćemo isto dobiti peticu. Mislite, a? Da. A čekajte, a šta ako ti, recimo, postaneš svetska prvakinja u plesu? Onda ću biti srećna. Ja ću biti srećen. A petice? I petice. I petice, i sve. I ti prvakinja sveta u igri, u plesu, i vas dve srećne, i blago meni zaslužili ste Playmobil od Pertinija. Samo da vidimo, dakle, najpoznatija trenutno figurica koja postoji, samo ja ne znam gde sam to stavio. Gde? Ovde. Playmobil.
Čim dođe Pertini kod nas u emisiju, on krene da nagrađuje. Ne znam šta mu je. On je uvijek rekao, molim te, nagradi ove divne, fantastične... kako se vi zovete? Denserke? Hip-hoperke? Kako to ide? Plesačice? Plesačice. Plesačice, izvolite. Ovako. Tako, znači imate trenutno najpopularniju figuricu, a vi vidite šta ćete s tim. E sad da vidim koga ćete vi da pozdravite. Ajde, prva Sara. Pa ja bih da pozdravim moje učiteljice i ceo razred i iz plesa isto takođe, trenera i celu grupu. I kako se zove trener? Predrag. Predrag. I našu drugaricu Mašu što nije mogla da dođe, zato imala neke probleme, da. Je, eto vidiš, čim postaneš zvezda imaš i problem. A kaži, molim te, kako ti zove učiteljica? Svetlana Legin i Jelena Milojević. Ti imaš dve učiteljice? Da. Vi imate dve učiteljice? Da. Srna deca, kako ih državate? Da dobijemo jednu. A, samo jednu u trećem razredu. A sad imate dve. Dobro. Pošaljite im poljubac. E, ajde vidim tebe, Sofija. Koga ćeš ti da pozdraviš? Pa, isto učiteljice. Koje? Ponovo. Jelenu Milojević i Stefanu Legin. Dobro. Onda ću da pozdravim moju grupu Orke Instikta na plesu. Dobro. I pozdravit ću cijelo odeljenje. Dobro. I vašeg trenera, Predraga? Da, Predraga. Pošaljite poljubac vašem odelenju. U ovom trenutku gleda vas preko 2 miliona ljudi. Ja mislim da je dovoljno jedan poljubac, a? Jeste. Ali, ja bih volao još jednu pesmu Pera da nam, a? Šta mislite? Ajde ga zovemo. Pero, dođi, molim te. Pero, dođi, molim te. Ajmo još jednu pesmu. Meni se ovo mnogo sviđa da se čitaju knjige i leti. A kaži ti meni ovako. Što si sve napisao knjiga? Pa ja sam... Osim ove što je fantastična i predivna knjiga. Ja sam pisao slikovnice. Oko 15-ak slikovnica, više i ne znam. Zato te ja znam. Od prošle godine kad sam bio u predškolskom, ja sam imao tvoje slikovnice. Znam da te od nekud znam. Tako je, tako je. Kako ti se zove ta slikovnica? Pa mojih više. Kako? 6 slikovnica je posvećeno održavanju zdravlja zuba. Opa! 2-3 slikovnice su posvećene održavanju zdravlja očiju. Opa! Ima jedna slikovnica, zove se Svadba na livadi. Zamisli, ja sam gledao kako se Zrikavci žene i udaju. Stvarno? Da. Vi ste vas dve videli to nekako? Ja nis. Skakavci, Zrikavci, Žekavo i... To je bilo kolektivno venčanje. Opa. Znači ti imaš te divne slikovnice. Da. Pero Solar, tražite gde god nađete Pero Solar, dajte nam neku slikovnicu i dobit ćete predivne slikovnice. Ali ima slikovnica koja je posvećena Pavlu i Juni. Opa, to su tvoji unuci. To su moji unuci, jer Pavle je... Ako sam ja dobro razumeo, hteo da mu se rodi brat. Ali znali smo da će doći sestra. I mi smo morali i trebali da Pavla pripremimo da će doći sestra. I onda sam ja napisao Pavlu u pesmu u kojoj on slavi dolazak sestre. Možemo da je čujemo? A ne znam je svu. To je jedno 30 strofa. Pa to je cela slikovnica. Cela slikovnica. E, ajde sad čujemo jednu ovako prava pesma. Mogu da kažem jednu uvodnu iz ove Pavlove pesme. Ajde. Dobrodošla Seko, sad je kuća puna, već sam svima rekao da se zove Šuna. Ja se zovem Pavle, tvoj stariji brat, pipne li te neko, bit će pravi rat. I tako dalje, i tako dalje. Bravo. A ovo je jedna, posmatrajući život onako kako deca rastu i kako odlaze, mene su oni podsjetili na ptiće. I onda sam napisao pesmu Deca su ptići. Ajde. Dan se rađa u ruži svitanja. Nad predelom još vlada tišina. Samo lahor javlja se iz granja dolazeći s obližnjih planina. Lepet krila neke rane ptice privuče mi pogled na tu stranu i taj prizor ozari mi lice. Jedno ptiče penje se uz granu. Ptić bi hteo da isproba krila, zaljubljena u tajne plaveti, ali ne dade nevidljiva sila
mladom perju da nebom poleti. Gledajući u jata krilata, dočekaće da oživi, da ojača perje i slobodu, da otskrine vrata i poleti u plavo bezmerje. Gledam ptiče i sećam se priče roditelja u večernje sate i deca naša što na ptiće liče odleteće kada okrilate. Bravo, Pero! Super! Premijerno! Opa! Poslali smo premijera, a? A, ovo je prvi put kao govorim. Ali ja ću za svaki slučaj da tražim sada tvoje slikovnice. Znam da su dobre, divne i stihovane. Jel važi? Važi. Pozdravi unuke, pozdravi sve živo kod tebe. Ne mogu da te pitam šta ćeš biti kad porasteš, kao što sve pitam. Pa ja, ti si postao već pesnik. Pa vidiš. Ti si već postao pesnik. Živeli. Hvala. Izvoli, Pero, dođite vas dve kod mene da završimo emisiju Kako. A? Šta da radimo? Da igramo? Može. Može. Bilo je to sve za današnju emisiju. U današnjoj emisiji videli ste dve nove zvezdice, Sofiju i Saru, buduće velike plesačke zvezde. Videli ste i naše pesnika Peru Solara, a vi do sledeće subote uživajte, pravimo novu top listu, zato nam kažite da li imate vi vaše spotove, da li vi radite vaše spotove, pa da tu onda mi puštamo sve. Do tada, doviđenja. Thank you.